naše strane mi imamo pravo koje niko ne može da nam uskrati, a to je da jednostavno više ne želimo da budemo korisnici njegovih proizvoda i njegovih potrošača. Hvala svima što ste došli, hvala moje građane što ima tako poverenje u mene, što znaje da sam običan čovjek, radan čovjek. Ne vidim razlog zašto bi, ako je neko albanske pripadnosti, ne bi mogao mirno da živi u Srbiji. Pomogao je dosta moj devojčici i dalje pomaže, znači prikuplja novac, sredstava za njeno lečenje i za svakodnevne naše potrebe. Želiš nešto? Ne, ne, pokrivo. Evo. Samo ću prekrati svoje.